Bilo bi dobro da neko od naših lekara kaže šta će im značiti ovo danas. Danas će ovo puno značiti. Mi imamo odličnu saradnju sa profesorom Popovićem, sa Vojno-medicinskom akademijom, kao i sa ostalim klinikama, pa klinički centar Niš, Banjica, tako da bi se to nadovezalo i na pitanje koje je postavila gospođa Kovilka. Znači, mi iz oblasti traume naše pacijente šaljamo jedino ako u pitanju kičma, ili kad bude u pitanju neka politrauma. Što se ortopedskih stvari tiče, a verovatno gospodin misli na to skočni zglob, komplikovanije slučaje koje mi ne možemo vamo da rešimo, što zbog opreme, što zbog male serije koju imamo, a tamo postoje kolege koji se bave time mnogo više nego mi, znamo kome treba poslati pacijenta, gde uputiti, kontaktiramo telefonom, tako da nikad nismo imali probleme, to se sve završava. S druge strane, mi listu čekanja za operacije kuka, vjerojatno ćemo do septembra mjesta da završimo. I to je veliki problem u većim centrima. Mi na sreću smo to radom i trudom i požrtvovanjem stigli na neku meru od 30 pacijenata. Tako da ćemo to uskoro da snizimo taj broj. Mada je to, ne mogu da kažem da ćemo skroz završiti listu, pošto je to u stvari neki jedan proces. Ovog meseca operišemo 15-ak, istog meseca možda upišemo 10, 15, možda 20, znači, ali da gravitira taj broj 30-ak, tako da nemamo problema. S druge strane, bit ćemo i konkurentni, znači mi završimo listu, neki od centara ima veći broj pacijenata, znači duže se čeka, možda će pacijenti ovamo da dođu, tako da iz te strane pokušavamo da budemo u trendu.